Nikad nisam pričao, koju nikad nisam pričao, a sad ću da vam kažem. Na to mesto ne treba da ideš. Ženama naročito je zabranjeno da propovedaju javno. To je dopušteno samo sveštenicima. Možeš da kažeš, tamo i tamo čitaju molitvu, ali ne više od toga da budeš ti nekome, da kažem, savetnik, duhovnik. I gledajte dalje. I onda čovek kad ode tamo, pošto mu tamo nije mesto, i zabranjeno Svetim pismom, onda Bog dopušta na čoveka takozvana sila obmane da otvrdoglavi u grehu. I kad otvrdoglavi u grehu, tome je teško dokazati. A vrag, videvši to da je on došao tu, tako tamo piše do detalja, ja vam pričam, mi u manastiru ovde ne pasemo travu, nego proučavamo knjige. Šta su sveti ljudi pisali, čije ikone držimo na zidu. I gledajte dalje. I onda đavo, kaže, videvši ga tu, čini još veću prevaru. Pazite sad šta radi. Onda uzne pa se izmakne do 2-3 dana od te duše koju je napatio. Dugo vremena, ima strašne pomisli, glavobolje, od doktora do doktora, čuda, jedno, drugo, treće. On se skloni i čovek kad tu mu ona to prebaje, pročita neku molitvu, zamislite, ona uzima za slobodu da čita ono što samo može sveštenik. Naročito ona molitva sedam mladića, ili ne znam tako nešto, kažem, to su sedam efeskih otroka. A ona to nema pravo da radi. Nema, ni jedna žena nema, sem presvete Bogorodice, blagodat sveštenstva, kako ono može nekom da ovaj čita. I onda se đavo skloni jedno, dva, tri dana, da bi njegov pazar potvrdio mnogom većim i pagubnim za čoveka. I čovek kaže, jao, kako mi je lepo, stvarno mi pomogla. A onda kad se vrati, onda je to paklo. Onda on stalno juri kod nje. Jao, bilo mi 2-3 dana dobro, znaš kako dobro. Ništa on ne pita, niti čuje. A kad dođe u crkvu, mi mu kažemo post, molitva, ispovest obavezna, da izgubi đavo taj koji ima na tobom vlast, da kaže sve što si sagrešio. Evo šta je sve greh. On pogleda fino, lepo, kaže, ja nema ovde šta nisam zgrešio. Ajde, jedno po jedno. I kad fino, lepo očisti dušu, nečastivi izgubi vlast nad njim. Onda na čistu dušu može da čitamo molitvu za zdravlje. A na prljavu dušu, to bi bilo kao kad odeš kod doktora i imaš gnojavu ranu. I to nije ranu samo da ovako ruko malo, nego hiruški da zahvati, da zaboli, pa da stavi melem, pa da ti kaže, pazi, rana kad bude počela da zarasta, strašno će da svrbi. Nemoj slučajno da si je raskrvario, ništa nismo uradili. Vidite? Mislim da me odlično razumete šta sam sad rekao. Ja ovde bukvalno svaki dan ovo pričam. Sad vas vidim ovde, a preko nedelje baš dolaze ti leteći. Da ne kažem leteće brigade. Koje znači samo se premeštaju od sela do sela, od jedno, drugo, treće. Kažem, ljudi, šta radite to bre? Pa vas nema u nedelju, čoveče. Pa nedelja je najsvetiji dan. Nemojte to da radite. Nije meni teško da vam pročitam molitvu, meni vas žao. Ja neću vama moći da pomognem, jer vi ste prećutali stvari koje treba da mi kažete. Vi ste u velikoj nevolji. Vi ste na putu propasti. Kako? Pa i sve ovo što sam vam sad pričao, ispričam. Oni stanu, pa to nam niko nije rekao. A da nisam rekao ovako, prvo ste me gledali bledo. Šta ovaj priča? Ajde, čitaj. Ja ne zavisim od vas, da li vi znate. Uopšte ne zavisim od vas. Nego mi je žao, dobrovoljno izlazim jer vidim da ste, drago mi je kad vidim da više nigde ne idete i da znate za nedelju i za pravnike, da dođete u crkvu i onda čoveka ne napada ništa kad je u zakonu Božijem. A ovako, evo šta će da vas nađe. Lepo tamo piše u 118. psalmu. Ceo 118. psalam, 108. zapravo, izvinite. 108. psalam se odnosi na Judu izdajnika Iskariotskoga. I piše ovako lepo. Nije mario za blagoslov i otide od njega. Eto, vidite.
mesto gde nisi primio svetu tajnu krštenja. Ti si postao dete Božije. Od tog momenta Bog posebno gleda na tebe. Poslao ti anđela čuvara. Anđel čuvar plače kad ga ti sa sobom vodiš negde gde on neće. Gde nije crkva, gde su manipulanti. Gde je žena bukvalno eno tamo u Beljajku, pada u nesvest, onaj njen deda je poliva sa vodu, ona priča. I znate šta priča? Slušajte sad ovo. Da, zamislite mene da padam u nesvest i da me poliva sa vodu. Pa strašno, smešno. Smešno. Poliva je sa vodu. I ona priča. I zamislite, moj školski drug pao tako u obmanu, u prelest, jedva smo ga izvukli. Jedva. Zato što mu je mlada žena pala u komu kad su išli na u Italiju na odmor, bilo klizavo, kišovito, prevrnuo se auto iz kome nikad nije izašla i to se tamo registrovalo kao da je poginulo. Dete je bilo pozadi, dete, hvala Bogu, ostalo živo, ali šta će sad otac bez majke? I onda on u žalosti za svojim ženom, od Vračare do Vračare, od Gatare do Gatare, od crkve do crkve, u kuću umesto ikone da stoje, sve ikone svoje žene. Samo jedna ikona. Kažem, bre, čoveče, nije valjda tvoja žena veća od Boga. Ovo, brate, nije u redu, ja znam da ti žališ za njom. Nešto mi ovo nije u redu, aj malo da popričam. Došao mu u rovanicu, kad me zagrali, kao pa kao da me zagrlio. Bože me se čuje, kažem, im nekad teret, neki užasan. Ajde, brate, nekad smo išli zajedno u školu, ali svako se posle prekomandovao šta je u životu Boga od njega tražio. Ka ja vidim, a kajem, brate, to nije to. Nemoj to da radiš. Ti jedan dan zidaš, drugi dan sopstvenim svojim rukama opet rušiš. To ne može tako. Ne možeš na tri stolice sedeti, bre, čoveče. Čas na Božiju stolicu, čas na vračarsku, gatarsku, pagansku, čas na, ne znam, rekla kazala. Moraš da zauzneš konačnu poziciju. I hvala Bogu, dođe neki monah, veliki duhovnik sa Svete Gore, u manastir Slanci. Niti smo ja i on išli zajedno kod njega da ga vidimo, da se upoznao, niti šta on čovek ovako gleda. Samo ga par puta skenirao i ispriča ceo njegov život. On me gleda, ti si mu rekao, kad bre, brat? Pa kada? Priš da on neće ni sa mnom da ovaj priča. I još kad mu rekao, ali sve mu priča tako, ali ovaj, pojmi, tu, kaže, tako blizu, kaže, ima pomoć za tebe, rame boli, još uvek, kaže, boli, a ono saobraćeno nezgode, ja nisam znao da ga boli rame. Kad stvarno tu u selo žena mu jedno namestila i on tačno mu rekao, tu imaš pomoć. Kad trebali da se vrate iz manastira Slanci, to veče, sećate se, bila ona magla, Batošina Jagodina, kad bio lančani sudar, a on kaže, pazite, dim, ljudi viču, plaču, kad oni stvarno naiđu tamo, ono već bio lančani sudar. On sve starac predvideo šta se depe. To su Boži ljudi, koji nemaju u ikone i šta ti je znam nešto, nego pravi isposnici. Taj čovjek se 16 godina nije kupao. Kao anđelo je bio, 16 godine, takve darove dobio, da je znao da i ptice šta pričaju. To nije više bilo prozorljivost, nego razboritost. Sve sluša, kaže da ptice, za razliku od ljudi, savršeno slušaju Boga i slave. Ljudi su veliki grešnici. Pogledaj, kaže, vrabac kad nešto ukljuca, on, kaže, krene ovako, pa se podigne gore za blagodari Bogu, pa onda sledeće. Pogledaj golu, pogledaj. Ja sam se zadivio kako sam stvari čuo od čoveka. Ja sam teo da ga snimim tajno. Da imam za uspomenu. Takvog čoveka se ne vidi. I ovako bi bio prsluk tu kad on se smeje jednog momenta. Neće, kaže. Ja izašao napolje, posle mislio, dobro, imam. S njim kad pogledam, umesto da pretisnem rekord, ja sam pretisnuo play. U prazno. Da li vi shvatate koliko je čovjek prozorni? Ali sam zapamtio, tam je lekcija video, on još video tada lešije. Drvo po drvo, kaže, a tad smo gradili ovu pokrovsku. Drvo, biće mnogo lepo, da znaš šta sve možda bude. To su njegove reči. Brojao je ove antene.
Vinča gleda na manastir Slanci. Uzo onaj štapčić ovako. Nema je, kaže, glavna. Ah, kad se bude pojavila, kaže, ona glavna, kako će teško hrišćanima biti na zemlji, a to je za 5G. A kako će teško da bude hrišćanima. Ali da znaš, pokrenu se ovako. Ne da, majka Božja, mnogo da se hrišćani muče. To su njegove reči. E pa ne da, majka Božja, da se hrišćani muče, ako si stvarno hrišćanin. Ako si aktivno hrišćanin. Ko će kome, ako ne svak svome. I Bog će prepoznati svoje. Mislim da sam vam danas mnogo rekao. E, sada da se pomolimo kao da smo jedan. Da se pomolimo za vaše zdravlje. Nemojte samo da tražite sreću u životu i ljubav. Ta sreća, to uopšte nije ta sreća. Kad proverim kod mnogih šta je ta sreća, uopšte nije to sreća. To je sreća, ali znaš kakva, magareća. I ljubav, to je strast. Jedno je kad je vreme došlo i treba da se udaješ ili da se ženiš, a ne od devojke do devojke. Zamislite da tako naše majke radile ko što danas rade devojke. Da li bi mi mogli našu majku više da poštujemo kao što su? Niko ne bi više. A to se desilo u Paraćinu. Jedna tako kao vi što dolazi ovde, videla kad se to dete rodilo, jer ona žena u godinama, ali vidi ono kako iz osnovne škole srednja, pa jedan moma, pa drugi, pa treći, pa ovo, pa ono, pa im beše žao. I gledajte šta se desilo. Slušajte sad. Ona razmišljala kako da kažem, ne smem ni njenoj majici da kažem, ko zna šta će da bude posle, će da me zamrznu, kako ću boli. I ona na kraju smisli. I jedan dan fino lepo ona videla da majka njena otišla na pijac, a ona brzo na vrata. Eto ga izađe ćera, jedva gleda na oči, došla jutros u tri iz kafića, četiri. E, kaže, ja dođu kod tvoje majke, kaže, na ovaj kafu. A, uđite, uđite. Pa ona sad ode na pijac, brzo će se vratiti. A, kaže, dobro. A, ona namerno to učinila, baš da ne bude majka. Slušajte dalje. I sedne ona. E, će da turiš lonče za kafu, kaže, da ja i ti, kaže, popijemo. Vi odrasla si, kaže, lepa si devojka. A ona, hvala vam na komplimentu, znaš, ono već učena, završila fakultet, skoro došla iz Beograda. Aha, dobro. E, tako smo ja i tvoja majka nekad bili, kaže, mladi, pa ovaj, kaže, pa onaj, pa ovaj, pa onaj, ona. Ona se razbudi. I to za moju majku pričate? Pa kaže, da. Što ti kaže? Pa i ti to radiš, šta ima to veze? Ono, ljubim te, je to stvarno pričaš? Pa kaže, zaista, kaže. O, ona se sneveseli. Moja majka. Pa kaže, što, kakva razlika? Pa i ti to radiš? E, nije moja ćero, ja sam sve ovo izmislila da ti kažem ono što danima razmišljam da ti kažem. Znaš kada ćeš da sudaš? Nikad. Uvredila si milion puta Boga. Stvarno si izmislila, izmislila sam samo da ti kažem šta ti radiš. Koja je razlika između tvoje i majke pred Bogom? Nikakva. Treba da budeš majka. I uđete u brak. I pitaju se što nemaju dece. A ti si milion puta, nema mesto da ga nisi iskaljala, u kola, u šta ti ja znam, gde sve niste bili. A tvoja majka kad bi to uradila, ti bi pomislila da je ona šta? I stvarno se ona devojka dobro zamislila i prestala s tim. Pogledajte kakav slučaj. Tu u Paraćinu bilo, da znate. Onda u Jagodnjak, tu. Može. Ona nije među Nije? Pokojnica? Da. Pa dobro, neka se sredite i pomoli za nju. Morao sam da kažem, jer verujem da među vama možda ima neko ko ima takav slučaj ili je krenuo tim putem, da ne misli da će da to za što je došao i to da traži da će mu se to ispuniti. Neće. I onda se čovjek čudi
šta je ovo, bio sam da se pomolim, kaže, a sve mi gore i gore. E, upravo zato, zato što tražiš nešto od Boga, što ni On ne voli i neće, i daje ti do znanja da je to promašaj. Ništa nećeš postići. Navući ćeš bolest neku. Navući ćeš se na ove tablete. A sad idu nove bolesti, savremene, 21. veka, psihosomatske bolesti. Depresija je pod obavezno. Svi koji kažu da su depresivni, nek uzmu papir i olovku i nek pišu od najranije mladosti šta su zgrešili ako misle da se izleče od depresije. To je duša puna kao brod. I tamo lepo piše u knjizi o depresiji. Ništa tako bolje i brže ne leči dušu od depresije nego valjana životna ispovest i preokret u životu. Sreda i petak post, obavezno odlazak u nedelju na liturgiju. Čitanje duhovnih knjiga koje će da pune tvoju dušu. Jer nečisti dusi se i veoma raduju kad se mi, kad mi tamo motamo ceo dan telefon, pa moda, pa ovo, pa ono, pa se pripisujemo, pa žaljemo neka srca, pa čuda, pa sve, i dragoceno vreme nam odlazi. I kad vi vidite koliko si posvetio Bogu sebi, da u nešto kažem, kad čovek posvećuje pažnju sebi, tad posvećuje on pažnju Bogu. O tome se radi. Što Bog ne može da prebiva u prljavoj duši, u opoganjenom telu. U naše vreme je bilo, ja da ne govorim u starih, ja možda me vidite ovako mladoliko, ali ja već pređo 50 godina. Dakle, ovaj, u manastirima je to tako, to se vidi da ne živim u grehu. I još ima mlađi, a stariji od mene. Eno, odite u Rovanicu, pogledajte sve mladoliko, nek vam kažu koliko ima godina. Kad čujete da ima 60, 61, 70, ne možete da verujete. E pa naravno, nema tog atraktivnog života, nego jednog života u tihoj radosti. Mi iščekujemo odlazak gore večno. Ko sad može da garantuje, ja vama želim da poživite 105, što kaže jedan deda, 105 pa opet. Ali vidite da ne živi niko, retko ko pretera 80 godina. Mladi, naprotiv, napuniše groblje. Onaj stradao motorom, onaj svirao tamo po to, ubili ga, onaj, ne znam, zbog devojke se obesio, onaj ovo, onaj ono. Čeka, ljudi, to pre nije bilo toliko. Kad ljudi znali za svoju dušu i brinuli se za nju pod obavezno, to nije bilo. A sada, ja kad sam prošao u moju Jagodinu, kad pogledam groblje, ode tamo u Trnavu, beš? Da, ode, pogledam, priđem tamo po svešteno lice, da vidim ko su ti ljudi. Ma sve mladi ljudi, čoveče. Sve mladi ljudi. Mislim da sam vam sve rekao. Ako želite da pomognete sebi, očistite prvo, nahranite svoju dušu Bogom. I ostavite u tome. Inače idu teška vremena. Kako će biti teško čoveku ako krene, ne dao Bog, a spremaju ga iz dana u dana rat. I to takav rat kakav zemlja, planeta nikad nije videla. Kudi kamo opasnije oružje. Možda nećemo mi ovde ratovati, odlazit će ljudi kao dobrovoljci, ali treba da imaš veru da izdržiš to u vazduhu što se dešava. Šta su Tarabići pisali o tome? Padaće sa neba ugljenisani ljudi. Ovo puta rešili da se biju u vazduhu i u vodi. Previše ljudi imaju, vidite i sami, kad kaže deca se igraju rata, rata biva. Jer njihove majušne i nežne duše samo oponašaju zub vremena. Eto, tako kažu sveti oci. Blagosloven je Bog naš.